I pozdrav svima ljudi, vi se sada nalazite u Steffi Games RB i mi ćemo danas raditi prvi test. A kakav je to test? Vidjet ćemo kako će biti kada namestimo GTA 5 na sve minimum i maksimum što može da ranuje, ili kako već da kažem, moj računar. I sada prvo što moramo da uradimo je da vidimo kakav mi je računar. Znači, manufaktura, to je nešto. Procesor je Intel R, Celeron R, to je zaštitni znak, CPU G1610, pajmonski znak, 2,60 GHz, znači ono nije nešto posebno jak, ali ono, dovoljno je. Onda RAM 4 GB, ali je dovoljno da se koristi, mislim ono, ne znam kako da objasnim, 3,90. Onda sistem mi je 64-bitni, Windows 8.1. I ovo ovdje, nema pen and touch. Dobro, i znači da kažem još za grafičku. On mi nešto izlazi, ima neki error, znači imam Intelovu grafičku koja, znači ono se ne vidi. Ono se, mislim, vidi da nije gamerska, ali zato šta je kod nje dobro. A vi možete sa njom, to je Intel HD grafika, sa njom vi možete da imate jako veliku rezoluciju, znači najveća je 2560x1600. Što je dosta puno i zbog toga imam problema sa monitorom, pošto nema baš toliko. I ništa, znači uradili smo ovaj prvi deo. Sljedeće što ćemo uraditi jeste da smanjimo sve na minimum prvo. Znači, otići ćemo na... Gdje je Rockstar Games? Open with WordPad. Sada ćemo sve ovo smanjiti na nula. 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 Inače, ja ću sada pauzirati pa ćemo se posle vratiti. Znači, kao što vidite, sada je sve na nuli. Dobro, ovo nije, ali neću ništa više da diram zato što ne mogu da budem siguran pa nešto da zeznem i da mi više ne radi. Tako da... Ništa, sada ćemo ići na save i ući u peticu. Pa ništa onda, vidimo se. Okej, izvinite. Znači, evo nas nalazimo se u igrici i iz nekog razloga meni, ja dok sam u kući, meni ono radi super. U stvari sad sam gledao i radi mi na 30 najviše za jet, šta se dešava sa takvim pompom. A sada kad sam počeo da snimam, palo mi je na 20. Znači, čekaj, ajmo da vidimo kada mirujemo. Znači, ne može više 23. Ajmo da vidimo sada šta će biti napolju. Što tamo ima više aktivnosti. Znači, ajmo na 20, znači isto je. Okej. Znači, kao što vidite, nema senke ovdje ispod kuda leti. Evo, palo je na 15. Što nije dobro. Evo, ovo ide beko. I samo nisam rekao za hard disk, imam neki. Koji je ono 450 GB. I ja sam vam još 100 GB štedim, pošto štedim malo za snimanje. Aj, dobro, znači da se vratimo na ovo. Znači, u suštini... Čekaj. Ajde,
Ja ću sada prestati snimanje pa ću vam pokazati posle sliku kakvo mi je dok ono ne snimam. Ništa, ćao. Znači, moram da kažem da kada ne snimam meni je na 20. Ja vam ozbiljno govorim i kao što vidite meni sada malo baguje zato što koristim flops. Tako da ništa, znači ako imate ovakav računar, ovakvi su vam rezultati kada vam je sve na minimumu. Ajde, samo za kraj. A ne vidim ništa. A, dobro, sve jedno. Znači, vidimo se sa maksimum podešavanjima. Znači, što smo stavili, evo sad ćemo da pogledamo. Znači ovo je sve na maksimumu, mislim nije baš sve na maksimumu, maksimum što može moj kompjuter da izdrži. Može to još da bude, ali nisam htio da napravim neko sranje pa da ne može više da radi. Znači, vratim prepis. Znači, kvalitet tekstura high, shader quality very high. Do, znači daću vam par sekundi da vidite. 3. 1, vidjeli ste, dobro. Ništa, nemo da se vratimo. Znači, ovo vrti na koliko je ovo, 9 do 8 kadrova u sekundi. Što je, znači, skoro neigrivo, da tako kažem, ali takav ti život kada nemaš neki dobar komp, gamerski. Inače, sam primetio da ima malo više ovih frame-ova kada si u first person-u. Tako da ništa, ajmo da uradimo ono što smo uradili. Nisam hteo ovo. Ne, možemo i malo da se zezamo. Znači, kada pucate, spušta se i do 4. Kuć, neću da ubijem kuć, ja volim kuć. I ajmo sa kraja da opalimo jednu. Ovo, odavde. Evo vidite. Sad je stao. Evo ga, vratio se. Nešto ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Like, share, subscribe. I vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Evo kako se spustio pred eksploziju.